ništa. Pa je ovaj drugi skup koji organizujemo, prvi smo organizovali u Nišu, bilo jako uspešno, nadam se da će i danas biti tako. Regionalna primjena komora Niša, ovde ovog puta se i Pirot i slobodna zona Pirot uključila, organizuje, ja mislim da će ovo biti dobro, dva i po sada će trajati edukacija i odgovori na sva pitanja zainteresovanih, šta nacionalna služba za zapošljavanje može da pomogne u svojoj osnovnoj funkciji zapošljavanja na radnom mestu.